večer, gledaoci i čitaoci Južnih vesti. Protesti koje su prošlog vikenda započele ekološke organizacije sele se i u Niš. Za subotu u 14 sati najavljeno je okupljanje kod zgrade gradske uprave ili skupštine grada u ulici Nikole Pašića, a gde će se dalje ići i da li će biti blokiranja saobraćajnica za sada nije poznato. Zašto i kako su dva zakona, zakon o referendumu i o eksproprijaciji, okupili toliko naroda, kako vlast reaguje na to, a kako policija? Da li je opozicija uključena u ova dešavanja i ko koga sme da bije? Razgovaram sa mojim večerašnjim gostima, aktivistom Milošem Boškovićem. Miloš, dobrodošao u studiju Južnih vesti. Hvala, dobro večer. Đorđe Stanković iz Narodne stranke. Đorđe, dobrodošao. Hvala puno. I Milan Zirojević iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Milane, dobrodošao, već poznato lice i poznat studio za tebe. Hvala. Pre nego što počnemo sa razgovorom, pozivam i vas da učestvujete u našoj debati. Šaljite pitanja putem naših platformi na Facebooku i Twitteru. Koristite hashtag JVLive, a mi ćemo posljednjih desetak minuta da iskoristimo da na neka od tih pitanja i odgovorimo. Evo, Miloše, možeš ti da nam kažeš za početak, kakvo je tvoje viđenje cijele ove situacije? Da li si bio prošle subote iznenađen onim dešavanjima na severu ili severnije od nas, s obzirom da se na jugu nije ništa po pitanju protesta dešavalo? Da li si očekivao da će uspjeti ljudi da blokiraju saobraćajnice, s obzirom da je to sve bilo onako na društvenim mrežama, nije bilo neke zvanične organizacije? Kako si ti to video? Delimično sam ispratio dešavanja u Beogradu, u Šapcu i tako dalje. Iskreno nisam baš bio siguran da li će moći da izvedu te blokade koje su oni zamišljali, zato što su hteli da blokiraju i na kraju uspeli da blokiraju autoput u Beogradu, onda posle neke magistralne puteve, ako se ne varam, da, u Šapcu. Tako da, mislim, drago mi je što se to dogodilo. Vidi se da je bila oštra borba i već malo svi ti događaji poprimaju malo ozbiljni ton, neku težu notu, da tako kažem, zato što već vidimo sukobe, vidimo da neko nosi motke, vidimo da lete neke tegle, bager koji ide kroz ljude, pa sad se tu kalkuliše da li je išao 2 na sat ili 3 na sat ili 5 na sat, da li je 2 na sat i u redu, 3 na sat nije i tako dalje. Tako da nije baš bilo prijatno gledati, i onda su se ti snimci konstantno nekoliko dana unapred vrteli i svi smo gledali tamo kako ta tegla legendarna leti, pa odakle došla i tako dalje. Tako da to sam gledao. Da li ti iznenadilo broj ljudi, reakcija, njihovu upornost zapravo da dođu do tih magistrala, do tih puteva, da zaista blokiraju kao što su i najavljivali? Možda jeste malo, nisam bio siguran, nisam baš verovao da će ljudi biti spremni da idu toliko daleko da se na taj način sukobe, zato što mahom su u prošlosti bili neki, da kažem, mirniji protesti, dakle ovo je malo eskaliralo više, da, i policija je malo bila oštrija, mislim malo, bila je definitivno više oštrija, i bilo mi interesantno malo da razmišljao sam i o sebi kako ja to posmatram iz Niša i kako ljudi posmatraju iz Niša. Verovatno ćemo o tome da pričamo malo detaljnije u emisiji. Dakle, moja percepcija koja je možda pogrešna ili je možda samo moja ovde iz mog kruga ljudi je da nekako je nama su te teme nekako daleko, i to je možda razlog zašto se mi nismo pokrenuli prošlog vikenda da također na isti način reagujemo. Evo da pitamo i Đorđa, pošto ovako dolaziš sa strane politike, Miloš je sad rekao da su prethodni protesti bili mirni, negde ispred tih protesta je često stajala ranije politika, neka od političkih opcija. Ovog puta je to čisto građanski protest bio, onako izvorno građanski, tako je i krenuo sa društvenih mreža. Kako ti to vidiš, otkud taj bunt sad i da li ima razloga što tu nisu bile političke stranke? Pa, pazite, ja mislim da bi bilo pametno iz ugla vlasti da takve proteste i generalno proteste organizuje opozicija. Zato što jednostavno tada postoji određena kontrola, a u isto vrijeme postoji određena odgovornost. Mi kao građani, ali sada da li Niša ili generalno Srbije, se nalazimo u jednom ekspres loncu. Znači, mi nemamo načina da iskažemo svoje nezadovoljstvo, nemamo predstavnike u skupštini ili u gradskim skupštinama, i na taj način smo onemogućeni da na neki način damo svoje sugestije ili eventualno neki zakon koji se usvaja bez ikakvog razloga pokušamo da stopiramo. I na taj način ljudi određenu temu prate, trpe, i onda se desi jedna ovakva stvar. Bojim se da će takve stvari tek da se dešavaju,
I tu opozicione stranke kojih ima i koje se organizuju opet verovatno neće imati glavnu ulogu, a to će nažalost biti posledica vlasti koja u tom slučaju generalno gleda kako da stvori utisak da su opozicione partije nepotrebne, kako je to nešto što je loše i tako dalje. U jednom demokratskom društvu je neophodno da postoji pluralizam i na neki način da i jedna grana društva koja možda se ne slaže s nečim što radi vlast, ima načina da to iskaže. U ovom slučaju je to eskaliralo i eto, nadam se da će to se u neku ruku ismiriti. Mislim, nije lepo gledati ni te tegle, ni te motke i mislim da i ta vlast, u ovom slučaju lokalna i republička, treba da imaju u vidu da je to nešto normalno. Što se tiče blokada i tog ekstremnijeg načina, to je takođe nešto što je u ovoj situaciji eskaliralo u odnosu na neke normalne koncepte protesta, jer u slučaju normalnih protesta vlast nije ništa preduzimala, gledala je samo kako da ih uguši, kako da na neki način ljude obezvolji. I sada je promenila taktiku u odnosu na prethodne proteste, u smislu da nije ispred tih protestanata stavljala svoje ljude i koji bi pravili neku štetu celom tom konceptu, nego je u stvari stavljala svoje ljude ispred njih i pokušala da ih napadne kako bi obeshrabrila sve ostale koji sutra žele da izađu na ulici. Da, kad si rekao da se nadaš da će se to smiriti, mislio si da protesti budu mirni ili da prosto se ove stvari koje muče građane reše nekim mirnim putem? Pa, pazite, ja kao građanin grada Niša, na primjer, ja želim da izađem na te proteste, ali ne želim samo ja da izađem, ja želim da izađem i sa svojom suprugom i sa svojim decom i da prošetamo sada na koji način, da li ćemo blokirati neku ulicu ili ne, to jednostavno ne treba da bude ništa loše. Ako mi imamo, ako je to jedini način da iskažemo svoj bunt, to je nešto što treba organizaciono policija da na neki način isprati, ali ne da pusti ljude koji dođu s motkama kako bi se obračunavali sa građanima. Tako da ja ne volim da na neki način se to eskalira u tom pravcu da na kraju izlaze samo muškarci na te proteste pa da onda postoji neka podela tu ko će koga, nego da jednostavno to bude normalan demokratski bunt. A naravno, evo, uskoro idu izbori, nadam se, pa ćemo moći i kroz taj koncept da pokažemo svoje nezadovoljstvo. Jasno. Milane, već smo pomenuli da se na jugu ništa nije dešavalo prošle subote, ne samo u Nišu, nego u bilo kojoj gradu ili opštini na jugu. Kakav je tvoj utisak? Jel su ove teme oko eksproprijacije i referenduma daleko od južnjaka, ili su oni bili neinformisani dovoljno, ili je prosto nešto treće u pitanju? Pa, mislim da je bilo samo nedostatak koordinacije i ne preterano velika obaveštenost, iako je Kreni promeni organizacija koja je organizovala blokade, pozvala, čini mi se, još u četvrtak, ali dva dana pre toga, sećate se da je i Ćuta pozivao na takve blokade, tako da mislim da je samo nedostatak koordinacije. Već ove nedelje, čuli ste, videli ste da se po društvenim mrežama organizuju ljudi. Vidim da ima ta neka podela gde će sada biti blokada, da li ovde, da li kod Delte, da li kod na kraju okupljanje kod Skupštine grada, jel tako? To je sad pitanje na organizatorima kako planiraju to da izvedu. Ja mogu da izrazim svoju bojazan, protesti su kod Skupštine grada već godinama i to nikad ništa ne donese neki rezultat. Koncept ovih protesta je koncept blokada saobraćajnica i građanske neposlušnosti, tako da nisam siguran u taj koncept uspešnosti protesta u Nišu. Samo da kažem, na posteru inače piše jasno mesto okupljanja. Mesto okupljanja, ali tako bukvalno kažeš policiji da stave kordon i da opkole ljude da ne mogu da idu dalje. Zavisi koji će ljudi doći. Dobro, zanimljivo smo krenuli. Prošle godine je bio put na ona kolona na autoput, pa je zaustavljena kod nadvožnjaka u Komrenu. Da. Dotle se osulo, bilo je, ne znam, na kraju 100 ljudi i niko više nije stigao. Da. Završi. Teo bih da se vratim samo na pitanje protesta. Mislim da su blokade takođe miran protest. Da građani imaju pravo na protest, ali imaju pravo i na građansku neposlušnost. Građanska neposlušnost je koncept koji Ustavom je garantovan, zato što su jednostavno građani su suvereni vlasti. I u ovom trenutku
iscrpljene su sve mogućnosti da se dođe do pravde kroz donošenje ova dva zakona, ne postoji drugi način nego da se jednostavno protestima i građanskom neposlušnošću povuku ta dva zakona koji je mnogi povezuju sa onim što je krovno ovde, a to je pitanje Rio Tinta i da. Litijuma. Da, pričat ćemo o tome. Uglavnom, ti zakoni su, koliko smo sad dobili informacije od predsjednika, jedan je potpisan već, zakon o referendumu je on potpisao tako da on treba da stupi na snagu. Misli da je čitao drugi da treba valjda ove ekspropriacije da potpiše, tako smo čuli, ali on još uvek nije. Dakle, za njega postoji šansa da bude nepotpisan i samim tim vraćen Skupštini, a ovaj jedan je već gotova stvar, čini se. On može da bude poučen. Jel može, tako, to sam hteo da pitam, koje su procedure dalje? Znači, može, građani mogu da... Zahtevaju to? Građani mogu da zahtevaju da se dođe do povlačenja zakona. Mislim, činjenice... Koji je usvojen već? Apsolutno, da, mislim, zavisnosti od situacije, jednostavno, to su sad neke opet formalne stvari. Da. Ali i činjenica da neko ne potpiše određeni zakon, a to se već dešavalo, ne znači da neće biti usvojen. Mm-hmm. To znači da će u nekoj drugačijoj atmosferi, u nekoj možda božićnoj atmosferi, neko da ipak potpiše taj zakon i onda ćemo opet biti u nekoj pat poziciji. Da. Znači, mi realno ovdje imamo nedostatak tog političkog pluralizma gde bi se realno određene druge strukture možda bi dale određene predloge kako bi možda taj zakon bio bolji ili jednostavno da se kaže da taj zakon apsolutno ne može se usvaja jer se zna da se usvaja zbog Rio Tinta. Da, ali ta politička šarenolikost nedostaje pre svega u Skupštini. Apsolutno. Da bi se tu diskutovalo o zakonima gde je i mesto. Miloše, čuli smo od Milana da je legitimno građansko pravo, tako i ta građanska neposlušnost i ustavno pravo, ali s druge strane imamo najave, evo juče i predsjednik o tome govorio, da je kršenje ustava i ometanje slobode kretanja kod pojedinaca, u smislu kada građani stanu blokiraju puteve, neko ko je krenuo kolima neće moći dalje. Kako sad imamo te neke suprotstavljene dva mišljenja, da tako kažemo, zapravo dva člana ustava, kako se s tim izboriti? Izgleda da kažem, uslovno rečeno, obe strane imaju pravo na neki način, ali ipak bi ponovio ovo što je Milan rekao, dakle, iscrpljeni su drugi načini komuniciranja i debate, koje nije bilo debate na ovu temu. Dakle, zaista se osjeća kao da kipti jedno ogromno nezadovoljstvo koje nije došlo nijotkuda. Dakle, došlo je zato što su u Skupštini rešili da usvojete neke zakone bez ozbiljne diskusije u javnosti. Dakle, mora da postoje neke emisije, moramo da čujemo za i protiv, moramo da izvagamo mišljenja, pa da onda možemo da kažemo ok, ozbiljno smo ovo pričali, čuli smo neke stručnjake, jedni tvrde ovo, drugi tvrde ono, ok, sada može da se to izglasa. Ovako sve to deluje navrat na nos, previše brzo ide i onda na kraju dođe, pošto više nemamo drugih sredstava, onda ljudi kreću da izlaze na ulice i na kraju moraju da blokiraju. I onda naravno da predsjednik sad može da se poziva i da kaže, pa ne smete da blokirate zakoni, ne znam, ima kazan za blokiranje autoputa, da li beše 3 godine u zatvoru ili tako nešto. Ali on naravno prenebregava činjenicu, ovo što sam već rekao, dakle da SNS-uci ne vole debatu nikakvu. Dakle, oni su rešili da će to da se dogodi i to mora da se dogodi. Idealno to će se dogoditi bez debate i njih nikakva debata ne interesuje. Oni neće da čuju protivno mišljenje i na kraju krajeva takav nam je trenutno i parlament. Dakle, oni dominiraju u tom parlamentu. Onaj narodni poslanik Glišić tako porebeno nešto kaže protiv njih i on tu kao glumi, kao evo da vidite, imamo i neku opoziciju jednog poslanika, on je 250. I naravno u takvoj atmosferi da imate tu jednu kipteću energiju kod građana koji su, glavni problem, znači oni se osjećaju, evo recimo moje neke osjećaje, ja se ne osjećam predstavljen u tom parlamentu. Ja ne čujem nikog ko priča išta što ja mislim. To je problem. Mnogo ima ljudi poput mene, barem nešto da čuju. Ne mora da priča ta isto što ja mislim, ali nešto da kaže, ovo mislim ja. Nema. Bili su za bojkot. Većina je bila za bojkot prošle godine. To je posledica bojkota parlamenta. Okej, dobro. Bojkot izbora. Naravno, mislim, to je posebna priča da kažem. Ja samo sad pokušavam da objasnim odakle sad to veliko nezadovoljstvo građana ili evo, mogu da pođem od sebe, što ja nemam utisak da mene neko tamo predstavlja. Da bilo ko priča išta što ja mislim. Jasno. Znači, kao da smo dva kompletno odvojena sveta, a ti građani, ti narodni poslanici bi zapravo trebalo nas da predstavljaju. Možeš ti, Đorđe, da nam kažeš šta je zapravo problem sa ta dva zakona? Gde su ti nedostaci koji su iziritirali građane da još prošle subote blokiraju saobraćajnice? Pa, pre svega tema koja se zove Rio Tinto je jedna velika opširna tema i ona zahteva i određene mehanizme vlasti kako bi olakšala taj posao koji su zamislili. A taj posao
Mislim, samo da se vratim jedan korak unazad što se tiče ovog što je Bošković rekao, a to je da činjenica je da mi nemamo tu raznolikost u parlamentu, jeste to posljedica bojkota, ali i da ga imamo, čak i da postoji 100 opozicijnih poslanika, oni bi vjerovatno na isti način donosili te zakone. Samo je sad poenta da mi skrenemo pažnju da to inače ne treba se donositi tako bez, da kažem, nekog uvažavanja tuđeg mišljenja. I to što se tiče debata i emisija, na kraju krajeva oni puste emisiju i urade opet po svom. Jednostavno, oni ne žele da pokažu slabost u tom odlučivanju. Da, mi smo htjeli da večeras budu predstavnici vlasti kad diskutujemo i o protestima i o zakonima na kraju krajeva i o svim tim problema. Nažalost, nismo uspeli da dobijemo nikog. Bojim se da je tu pitanje mandata. Da li uopšte neko iz lokalnog SNS-a ima mandat da priča o bilo čemu? Da, ali ajde sad, priča, da. Što se tiče ova dva zakona, oni su vezani za temu koja je Rio Tinto. Oni su vezani na neki način za postepeno otimanje zemlje koja je neophodna za otkopavanje litijuma. I da se razumemo, ta stvar što se tiče otkopavanja nije nešto što je nepoznanica. To se dešavalo i dešava se i u drugim zemljama. Ali je činjenica da u Evropi Nemačka, Češka i još neke zemlje već imaju mnogo više litijuma nego što to ima Srbija. Ali je očigledno Srbija najlakša za manipulaciju, odnosno za u stvari eksploataciju tog litijuma, jer su tu ljudi sa manjkom, da kažem, svesti o tome, s manjkom mogućnosti da reaguju, a opet živimo u jednom autokratskom društvu koje može bilo kom investitoru kaže ništa se ne sekira i to ću ja da ti završim. Mm-hmm. Ja sam ponio jednu mapu, mislim da bi bila bitna da to možda gledalci vide, da. A to je mapa koliko je u stvari Rio Tinto rasprostranjen u našoj zemlji. Mm-hmm. Ne znam da li sad to može se moći, da. Da, evo. Dakle, ovo ovdje je Rio Tinto i trenutni njegov položaj, ali on ima, znači, plan Rio Tinta je da se razvije tu negde po centralnoj Srbiji i otprilike dolazi do Niša. Ne dolazi u Niš, da. Ali jednostavno dolazi na 20 km od Niša. Tu iznad nas se nalazi rudnik Bor. Ispod nas također postoji još jedan rudnik. Znači, mi nažalost smo okruženi tim rudnicima. I onda, iz tog razloga što mi ne vodimo računa o sebi, a očigledno neko drugi vodi računa o sebi, pa onda kod nas pravi te stvari, zbog toga ovako izgleda mapa Evrope kada se pogleda zagađenost vazduha. Ova ovdje šareno-brown tačka je u stvari Balkan. Uh-huh. I tu je u suštini mjesto gdje se sve te teške rude otkopavaju, ili ti bolje rečeno da je zagađenost vazduha ogromna. I mi u stvari sada dizanjem teme Rio Tinta otkrivamo da nije poenta samo da ti dozvoliš da se nešto radi mimo tebe i da neko privatizuje nešto i da neko gradi nešto što nije legalno, nego shvataš da ćeš uskoro izgubiti možda i zemlju, da nećeš imati čist vazduh i da na kraju nećeš ti biti izbjeglica zbog toga što nemaš mogućnost da preživiš, nego ćeš biti izbjeglica zato što nećeš moći da taj vazduh dišeš kako treba. Jasno. Milane, da li postoje, evo, Miloš je rekao da on nema svog predstavnika u parlamentu i da je to jedan od problema i nešto što ga ih tera da izađe na proteste i tako dalje. Rio Tinto, naravno, zakon o ekspropriaciji i o referendumu, to smo već rekli, ali da li zapravo je i negde i tvoj utisak ili kako je zapravo tvoj utisak? Meni se čini da postoji neki onako skup problema, nagomilanih problema u odnosu vlasti prema građanima. Da li su to zakonske prirode, da li su to političke prirode, ophođenje prema građanima od strane vlasti, prosto da ljudima je nekako prekipelo. Misliš prema opozicionim građanima? Mislim da je to prema svima, samo neki da. To prepoznaju, neki ne. Pa ja bih se složio da postoji jedna, mislim, nema šta da se slažem, postoji jedna ozbiljna polarizacija u društvu. Mm-hmm. Postoji nedostatak dijaloga. Sećam se, zadnji put kad je u ovoj emisiji, ako smo uvijek pokušavali da dovedemo predstavnika vlasti, zadnji put je bio, ne znam, 2017. čini mi se, na kraju godine. Jednostavno, vlast odbija bilo kakav dijalog i stvara što veću polarizaciju zato što ne trpi kritiku i ne trpi neistomišljenike. I u društvu gdje imaju podršku koju su dobili, kako su dobili na, ne znam, 55-60%, njima je i to malo.
kao da hoće 100%. Most gde se rešavaju ti konflikti jesu izbori. Međutim, izbori su pretvoreni u uzurpiran, jednostavno ceo taj proces je uzurpiran. Jasno je da su pre godinu i po dana kad su bili izbori, jasno je da nisu postojali ne znam kakvi uslovi, oni ni sad ne postoje. Pokušano je i bojkotom, pa nije se došlo do nekih dobrih uslova za izbore. Izbori, pošteni izbori rešavaju konflikte u društvu. Ali vlast od poštenih izbora beži, iako bi najverovatnije te poštene izbore dobila. Međutim, nije im to dovoljno. Ovde se pojačava polarizacija svakog dana, se okreću građani jedni protiv drugih, kao što smo danas videli da otvoren je broj telefona da bi ljudi zvali da prijavljuju blokade puteva. S druge strane, Vulin je rekao, gospodin ministar, da će upotrebiti nasilje protiv građana. Na kraju je predsednik države rekao da policija ne treba da se meša. To je i najopasnija izjava i ja bih tu izjavu da onako podcrtam, zato što je to je poziv na rušenje poretka. Zašto? Zato što u članu 2 Ustava Srbije piše da stranke ni državni organi, niti jedan pojedinac ne može podrediti vlast sebi. To se u ovom slučaju dešava, jednostavno predsednik države poziva državne organe, poziva, mislim, organe reda, da ne reaguju u slučaju, ne znam, sukoba na ulicama. To je jednostavno prosto nenormalna atmosfera. Jasno. Miloše, vidimo da je sad tu negde sve se vrti oko zemlje, vode, vazduha. Već si gostovao u našim ovim debatama kad smo pričali o vazduhu. To nije nova tema. Poslednjih godina pričamo o zagađenosti vazduha i Rio Tinto nije toliko nova tema, ali jeste se pojavila takođe u nekih, ne znam, poslednjih godina i po dve dana. Jel to sad se pokazalo kao jedna od najbitnijih tema zapravo građanima većini, jer je bilo ovo o čemu je Milan pričao i o izborima i o tim nekim političkim stvarima, sve se to dešavalo i ranije i pokušavani su protesti i zbog izbora i zbog svega, ali nisu urodili plodom. Međutim, sada kao da ovi problemi okupljaju veću masu, da tako kažemo, ljudi. Pa da, čini mi se da ta svest o ekologiji i zaštiti životne sredine je polako sazreva u Srbiji. Ja uvek volim da ponovim i da kažem da smo mi nekih 15-20 godina iza većine zemalja Evrope što se toga tiče. Dakle, oni mnogo godina unazad razmišljaju u tom kontekstu, mi tek od nedavno. Tako da je definitivno to dobro što se događa. Dakle, vazduh je postao aktualan tek u poslednje 2-3 godine, do tada niko nije pričao o tome. Pričamo, čisto da kažem, dakle, i dalje ima ogroman broj građana koji apsolutno nije svestan da problem sa vazduhom postoji. E sad, baš i ove godine se desilo sad i ovo sa Rio Tintom, što je opet neko ekološko pitanje i onda mu to, da kažem, uslovno dođe savršena oluja da se nekoliko tih faktora zajedno iskombinovalo i da je sad to došlo u prvi plan. Ja mislim da je dobro što se priča o zaštiti životne sredine. Mislim da jednostavno i ceo svet je počeo još više o tome da priča i oko problematike i oko globalnog zagrevanja i kako da se smanji emisija gasova i tako dalje. I dobro je da mi razmišljamo o tome, a posebno zato što smo, mislim, mi smo izvor problema kad gledate mapu Evrope što se tiče zagađenja, evo što je Đorđe pokazivao, dakle tu zapravo dosta dolazi od termoelektrana i tako dalje. Dakle, mi smo dobar deo, generišemo taj problem tim zagađenjem i ajde sad da ne razmišljamo o drugim zemljama, da razmišljamo sa nama samima, da mi sami sebe ugrožavamo i kao što je Đorđe rekao, dakle, doći do situacije da će ljudi da krenu da beže iz zemlje zato što ne mogu da dišu normalan vazduh i da imaju, mislim, normalnu vodu, to je možda sledeće. Tako da definitivno je dobro što se to dešava i treba da ide i dalje u tom smeru. Meni su interesantne, eto, i prakse, najviše gledam po zapadnoj Evropi šta se tamo radi. Vi imate zemlje gde bukvalno svaki zakon kada dođe u parlament, bilo koji zakon, na temu bilo čega, možemo da pričamo o vojsci, možda pričamo o privredi, možda pričamo nešto peto, on se uvek gleda kroz prizmu ekologije. I uvek mora da se promisli, čekaj, ako ovo sad usvojimo, kako će ovo da utiče na životnu sredinu? Da. I mi još uvek tek treba da dođemo do toga da razmišljamo na taj način, da uvek sve promislimo i da poučimo kroz tu prizmu da vidimo da li nešto može negativno utjecati. Šta misliš, da li su u ovom trenutku u Srbiji ekološke teme nadjačale egzistencijalne teme, koje su uvek bile nekako prioritet i primarne, borba za opstanak i tako dalje?
nisam siguran, mislim da su sad, da su trenutno samo zbog trenutnih događanja u vezi sa Rio Tintom, u vezi sa tim samom činjenicom da smo sad u zimi pa je mnogo zagađenje veliko, da smo sad konkretno u toj fazi gde je ta tema izuzetno napumpana. Ali reći ću, mislim, evo da budem iskren, čim prođe zima i prođe, dođe proleće, mi prestanemo da pričamo o kvalitetu vazduha. I zaboravimo i dođe jesen i onda kao, e, ništa nismo uradili. Evo, opet ništa nismo uradili. Tako da mislim da je sad samo se to zadesilo, ali možda će opet da se, da taj tas na vagi da bude sad u korist, eto, tih egzistencijalnih pitanja ili nečeg sličnog. Da, Đorđe, kako je tvoje mišljenje? Ja mislim da i u Nišu postoji dosta tih egzistencijalnih problema od uređenja budžeta grada u finansijskom smislu, dakle, do džepova i novčanika građana. Sad ću da se nadožim na to, ali bih možda malo pozitivniju atmosferu želeo da ubacim u cijel ovaj razgovor. Često ovakvi razgovori budu ovako puni neke informacije koje ispadaju na kraju kao negativne. Činjenica je da postoji jedan duh koji ponovo se budi, bar koliko ja mogu da ostim u Nišu, ali očigledno i u cijeloj zemlji. To je na neki način duh da one slobode koju je Niš imao 90-ih godina. I ja mislim da je rešenje za jednu ovakvu situaciju u stvari buđenje te neke nove generacije ljudi. Mi u Nišu, osim što smo gradski odbor Narodne stranke i što je, da kažem, jedna od najdemokratičnijih trenutno organizacija u gradu, ali kao stranka u zemlji, mi smo također otvorili prostor za one koji neće i ne žele da se bave politikom kroz političku instituciju stranke. Mi smo napravili tu koncepciju nove generacije. I tu je moguće da svi ljudi koji žele da svoju neku aktivnost pokažu, mogu da budu deo nove generacije. Ali ne i članovi stranke. Ali nije neophodno da budu članovi stranke. Meni je to bilo bitno da ostavim mogućnost ljudima koji ne žele da sebe obeleže na neki način, što u suštini ništa nije loše, da se razumemo, ali imaju takav stav možda u ovom momentu, ali žele da pokažu neku vrstu aktivizma. S druge strane, tih 90-ih godina slobodu i te promjene je ipak su doneli studenti, ti mladi ljudi. Mi u ovoj situaciji korone i na neki način drugačijeg koncepta života imamo mnogo manje mlađih ljudi u Nišu, ali generalno mlađih ljudi koji su zainteresovani zbog različitih razloga i zbog društvenih mreža i tako dalje, da se uopšte bave politikom. Ova tema je u stvari njih dotakla. Jer oni su shvatili da bez obzira što možda će život da izgleda ovako ili onako sljedećih 10-15 godina, postoji nešto što može da im smeta u svakom pogledu. I sada, i danas, i za tih 10 godina. I oni su počeli da se bude na neki način. A juče je u prostorijama Narodne stranke bilo preko 40 mladih ljudi. To je ta energija koju ja pričam sada, koja se budi, koja može da donese tu neku promjenu. Ne mora obavezno da znači na ulici, ali sutradan na nekim izborima to može da bude razlika. Ja. Što se tiče tog egzistencijalnog dela i što se tiče budžeta i tako dalje, ja želim da kažem da možda Nišlije prošle nedelje nisu izašle na tu ulicu, možda najviše zbog toga što nisu dovoljno informisani, što kaže Bošković o toj temi koja je ekologija, a verujem da jesu i sve su više informisani, ali ima jedna mnogo bitnija tema i razlog zbog čega bi Niš trebao da bude na ulici u subotu. I pričajmo, opet kažem, to je demokratski bunt. Ja ću doći kao građanin. Znači, jednostavno, to je bitno da se naglasi. Ali Nišlije nisu svesne da već 10 godina unazad mi imamo jedan od najmanjih budžeta po glavi stanovnika, ako tako moram slikovito da objasnim, u odnosu na ostale gradove. Sad sam ja naveo ovdje tri najveća grada. To su Beograd, Novi Sad i Niš. Ja se izvinjam što opet pokazujem slikovito, ali suština je u tome da po glavi stanovnika mi imamo bukvalno duplo manji budžet nego što imaju ova dva grada. I kako onda možemo da očekujemo da se Niš razvija ako je naš budžet skoro tri puta manji nego budžet Novog Sada, koji je po površini i po broju stanovnika isti. To je u stvari možda glavni razlog zbog čega bi mi trebali da se bunimo. Budžet za 2021. godinu, koji su naravno, oni svaki budžet najave kao najveći i najrevolucionarniji do sada, on je bio 11,7 milijardi dinara. Ostvarenost tog budžeta je 85%, to je oko 10 milijardi. Da li ste svesni da je samo 5% tog budžeta u stvari potrošeno za kapitalne investicije? I to su opet dva kružna toka kod Delte i završavanje popločavanje mosta u centru grada.
Tako je. Znači, jednostavno, to su tako male investicije za jedan ovakav grad. A zovu ih kapital. A zovu ih kapital, ne. Jednostavno, polovina budžeta ode na plate. I sad to je u redu u slučaju da imate budžet 30 milijardi, da 5 milijardi ode na plate. Ali, obzirom da naš budžet mali, i obzirom da Niš, odnosno Nišlije, ne umeju očigledno kroz opet SNS, Niški SNS, ne umeju da se izbori za veći budžet, mi onda imamo jednu takvu situaciju. Dakle, stav Narodne stranke, odnosno i Nove generacije, bi trebao da bude da mi imamo budžet od 30 milijardi dinara da bi mogli da se razvijamo. A vi ste jači od prognoza predsjednika Vučića, on je zadao zadatak 20 milijardi kad je bio skoro u Nišu. Da, zadao je zadatak da za 2,5, najviše 3 godine bude 20. Pa da, kad će na ovom sadu da bude možda 50 milijardi, onda u tom slučaju će... Vidite, Vučić danas u Nišu, ovo, pazite šta pričate, možda najviše. Da, bilo bi dobro da je došao večeras ovde. Takođe, bitna stvar je da mi trenutno imamo zaista veliku inflaciju. Znači, to što se sad dešava oko Rio Tinte, ekologije i tako dalje, građani često i ne shvataju da u stvari su 20 do 30% manje platežno moćni nego što su bili pre 2 godine. Znači, to je ono što na neki način ljudi osjećaju, ali ne vide. Da. Oni vide sad taj lošiji vazduh, možda čuju o tome, ali su u stvari nervozni u sebi zato što ne shvataju da su oni platežno slabiji nego što su bili. Iako nisu bili jaki. Meni se čini ovako iz razgovora s ljudima da su sve više svesni debljine svojih novčanika ili punoće svog frižidera. Mislim da im je to sad onako dosta bitno. Milan, ti si otvorio ovu temu oko policije, oko reagovanja policije i tako dalje. Od kad se to politika u Srbiji negde identifikuje sa čekićima i sa motkama i od kad je to postala legitimna politička alatka, da tako kažem? Odgovorit ću, jel mogu samo da se vratim na ovo prethodno pitanje koje je bilo njima upućeno oko... Egzistencijalno i može. Da. Ja sam skoro imao uvid u jedno istraživanje koje je opipavalo onako puls građana i gde su dve teme su prepoznate od građana kao gore nam je nego prošle godine. To je tema ekologije i to je tema cena, porast cena. To je onako dobro se vidi da je crveno, gore nam je nego prošle godine. Za pitanje cena, videli ste da je to pokriveno pre nekoliko dana da se zaustavi rast cena za 2 meseca, pa će verovatno biti produženo do izbora. A pitanje ekologije se ne zatvara zato što je jednostavno u pitanju su veliki projekti koje vlast očito mora da sprovede. Tako da mislim da je i dobra taktika držati se ipak na ovih nekoliko zahteva, nego ići ponovo u proteste sa 38 zahteva kao što je to bilo na 1 od 5 miliona koji se brzo ugasi. Yes. Čekići, ne znam šta bi odgovorio na to, meni pada na pamet ministar Vulin ponovo koji je 90-ih rekao, a šta vi hoćete da vas prskaju vodenim topovima, da vas prskaju toplom vodom. Da. Tako da s te strane upotrebe sile nije nešto novo. Ne, ali imali smo cipelu, ako se sećaš, imali smo cipelu u skupštini ranije, Narodna skupština, pa su se gađali cipelama. Jeste, i da. Isto je bilo polivanje vodom i čaše. I Vojislav Šešelj pred studentima vadio pištolj. Da. Ne znam da se toga sećaš. Sećam se, taj snimak je onako legendaran. Ako je pitanje da li se vraćaju 90-te, nije, ali možda nije tebi zvuči. Takvo vreme, ali ta vrsta radikalštine postoji među jednim delom, u jednom delu vladajućeg korpusa. Ja se nadam da neće prevladati, odnosno da će biti zaustavljen organima ove države. Jasno. Miloše, kako ti reaguješ kad ti kažu da ovo sve finansiraju strane sile? Da evo, juče predsjednik rekao da je ne znam koliko 8 miliona evra u zadnjih meseci ili ne, u zadnjih godinu dana su dobile ekološke organizacije u Srbiji. I baš je ovako pitao, šta mislite, zašto? Šta misliš, zašto? nisam čuo baš tu informaciju da je sad to finansirano iz inostranstva.
ne znam, ja se time ne opterećujem previše i jednostavno ja mislim da on to namjerno radi da unese neki cr sumnje i ja treba da se kaže da je najveći strani plaćenik u Republici Srbiji zapravo sama Republika Srbija. Mislim, evo ja kad sam bio narodni poslanik, ja kad sam krenuo da čitam Narodna skupština prima pomoć. Znači, koje su sve tu strane ambasade uključene da Narodna skupština funkcioniše, da ima sistem tamo za narodne poslanike elektronski, da ne znam, Švajcarci su finansirali ovo, ovi su svi finansirali ono, svi su nešto dali za našu skupštinu. Onda gomila nekih kredita, onda, znači, Republika Srbija je prva ta koja je finansirana iz inostranstva. Ja zaista, ja ne vidim ništa loše u tome što možda neko prima novac iz inostranstva. Mislim, na kraju krajeva vi imate mnogo tih nekih evropskih fondova gde možete lepo da konkurišete, da dobijete novac za nešto izvedete u Srbiji, da li ste neka nevladina organizacija ili ste možda neka opština. Pa ako ste pametni i predsednik ste opštine, onda konkurišete kod nekih fondova, pa uzmete novac, pa možda asfaltirate ulicu, izgradite neko dečje igralište ili tako nešto. Ali jednostavno, taj narativ Srpske napredne stranke je uvek da se pravi taj jedan jaz između nas i njih, recimo tih nekih stranaca, i onda da se koristite izrazi kao strani centri moći. Da. Pa sad kao oni su nešto protiv nas, a mi smo protiv njih i evo oni plaćaju, evo i vidite i sad su ovi, oni sad tu podrivaju sistem. U stvari, mislim, mi svi znamo da i gospodin Vučić, odnosno predsednik i ostali, da oni idu da razgovaraju sa ambasadorima, to je normalno je da opozicija razgovara. Mislim, sve je to normalno, svako ima neke svoje interese koje gura, nije to ništa čudno, ali oni vole na taj način da to predstave, da bi onda građani rekli čiji si ti si stranac, čiji si ti plaćenik i tako dalje. Da, šta misliš, da li taj narativ eventualno obeshrabruje nekog ko je možda hteo zbog vode i vazduha da šeta, da izađe na protest, pa čuje ovo kao to strane neke, ne znam, fondacije finansiraju, on kaže neću onda da šetam pošto to su stranci. Taj te priče, narativ kako već, to hrani paranoju ljudi. Ljudi su mnogo paranoični ovde u Srbiji. Nama je uvek to strane službe, državna bezbednost, svi se time bave, svi razmišljaju o tome. Mislim, na kraju krajeva, evo ja ću prvi da kažem, meni su označili da sam ja plaćen da ugasim proteste za aerodrom, recimo. Znači, postoje ljudi koji su ubeđeni da sam ja tu ubačen element koji je namerno dobio instrukciju da protesti stanu. Postoje ljudi koji veruju da gde god ja nešto hoću da protestujem, evo, ovaj je došao sada tu nešto zaustavi. Da pokvari. To je sindrom balkanskog špijuna više. Jeste, zato što ljudi vole da veruju u te teorije zavere, njima je to mnogo blisko. Posebno kad je tako nešto strano, nešto daleko, nešto nepoznato i onda tu odmah dolazi crv sumnje. Da, Đorđe, ja sam pratio malo tabloide, nažalost, posle ove subote morao sam i zbog posla, pa sam vidio da je opozicija dosta tu umešala prste u one proteste u subotu koji su se desili. Makar tako pišu tabloidima na naslovnim stranama. Moje pitanje za tebe je da li opozicija uopšte učestvuje u organizaciji ovih protesta, da li ti imaš informacije da je, na primjer, Narodna stranka ili koalicija već sad koju opoziciju na koju ste napravili sa SSP-om i sa DS-om na neki način učestvovala u tome prošle subote ili planirate da već sada nešto zajednički radite sa ekolozima? Ne, mislim da je jako bitno da sada građani znaju da je ovo zaista građanski protest. Ja ću zaista doći kao građanin, naravno da sam pozvao i svoje prijatelje i članove stranke da podržimo zajedno jednu ovakvu stvar. Smatram da je jako bitna tema. Ja opet naglašavam, možda bi bilo lakše za sve činioce političkog života da u stvari te proteste vode opozicija. Ali iskreno vidim da je to u ovom slučaju i nešto što nije poželjno. Da li ćemo mi u nekoj budućnosti dati pomoć ovim protestima, ne znam. Ako nam neko bude potražio, možda. Ali za sada ja dolazim kao građanin, kao Nišlija i moram da kažem da ajde sad možda da li je to zbog Niša ili generalno situacija, često se dešava da se ljudi troše u ovakvim situacijama. Ja moram zaista da pohvalim aktivizam Miloša Boškovića, jer je on već dugo prisutan na našoj političkoj sceni i dao je sve od sebe, verovatno u nekoliko sličnih navrata kada su bili protesti. Te proteste za aerodrom, iako oni su bili trajali određenom periodu, ne možemo da kažemo da su se završili. Ja smatram da mnoge Nišlije nisu završile tu priču. Mm-hmm. I neko je jedan put napravio paralelu da je ono što je Kosovo za Srbiju aerodrom za Niš. Mm-hmm. Tako da se ja tako i osjećam. Znači, ta priča nije završena i voleo bi da eto, i Miloš, a i ljudi poput njega koji jesu učestvovali u nekim prethodnim protestima ne izgube tu vrstu motivacije da se bore za pravu stvar.
jednostavno ovaj, dešava se naravno na društvenim mrežama da neko bude nezadovoljan, možda neko i pogrešno protumači određeni potez, ali to ne znači da treba da budemo obeshrabreni. Znači, mi moramo da imamo motivaciju da svakog dana dokazujemo da smo u pravu, ali s druge strane smatram da je neophodno da se bavimo politikom. Smatram da je neophodno, na primjer, i da Miloš ovaj, ostane u tom političkom životu, bez obzira što on trenutno to kategorički odbija. Ali poenta je u tome da ako se na neki način ljudi koji imaju šta da kažu i da eventualno ovaj, žele nešto da pomognu, ne bave politikom, onda će ostati oni koji su u ovom slučaju samo opredeljeni da naprave neku svoju kombinaciju. I kad smo kod kombinacija, opet ću da ovaj, napravim jedan uvod, mi imamo Aqua Park. Koji je na neki način ovaj, sada došao u prvi plan i to je najviše zbog izbora došao u prvi plan. I taj Aqua Park je u suštini simpatičan projekat. Ajde, kad sam već ovaj, uzao sliku. Okreni samo. Ok, nisam vidio. Znači, taj Aqua Park je simpatičan projekat koji u suštini bi trebalo da bude pozitivna stvar. I evo, moram odmah da kažem, ja nemam ništa protiv da se on sutradan i napravi. Ali se bojim da je predimenzionisan s jedne strane i s druge strane možda bi bilo veština predstavnika ove lokalne vlasti da nađe investitora za tako nešto. Da mu da besplatnu zemlju. Mi ćemo ovaj projekat platiti 2 milijarde dinara. To je oko 18 miliona evra. I sad sam ja ovaj, iz razloga što mislim da ljudima to treba slikovito predstaviti. Možda njima 18 miliona evra ne znači puno kada se ovaj, predstavi kroz jedan projekat kakav je Aqua Park. Inače je da se razumemo Aqua Park nešto što nije, nešto što ne zarađuje, ne doprinosi gradu. To radi 3 mjeseca i uglavnom je zaposleno određeni broj ljudi, znači od 40 do 100, kako je sama rekla gradonačelnica. Da, tako se čulo, da. On radi uglavnom na nuli, znači jednostavno on neće doprinositi gradu, a istrošit će određena sredstva. E sad, paralela za taj novac, šta je sve moguće raditi? Navešću 5 stvari i sve 5 mogu da, se da budu u tom budžetu od 2 milijarde dinara. Grad na reci sa desne i leve strane ovaj, reke, odnosno Niška Ada, znači nešto što bi suštinski značilo da celu ovaj, dužinu obale Keja s obe strane popločamo i da izgleda onako kako izgleda ispred tvrđave. Druga stvar, besplatni priključak na gas svim domaćinstvima u gradu bi trebao bude konačni cilj, ali godišnje da se troši 300 miliona dinara, to bi od 600 do 1000 ovaj, domaćinstva koja troše trenutno čvrsto gorivo pretvorilo na godišnjem nivou. Na godišnjem ovo da bude 300 miliona dinara, u nekom periodu bi ovaj, svi bili onda na gas priključeni. Besplatan gradski prevoz za sve mlade, on bi takođe taj trošak u budžetu, znači za sve mlade do 30 godina, to je nešto što je ovaj, jako bitno naglasiti. To bi takođe koštalo negde oko 100-150 miliona dinara. Zato što mislim da je bitno da ovaj, u ovom momentu pokažemo koja ciljna grupa šta može da dobije u ovoj situaciji. Uređenje tvrđave, 4. stvar, uređenje tvrđave i njenog potencijala. Neka bude da uložimo 300 miliona dinara. Mi koristimo svega 15% tvrđave trenutno. Znači, 85% tvrđave mi čekamo Nišvil da se ovaj, napravi da bi mogli da stave neku binu. Znači, jednostavno sve to moguće da bude, ali da se i određeni sadržaj napravi. I 5. stvar, fasade u prvoj centralnoj zoni, da se uloži 300 miliona dinara. Svih ovih 5 tačaka ulaze u 2 milijarde. Sve ulazi u 2 milijarde. Sve ulazi u 2 milijarde. Znači, mi sve ovo možemo da uradimo za taj jedan Aqua Park, koji će raditi 3 mjeseca, i koji suštinski neće doprinositi. Da, on će doprinositi od turista, od turizma, tako smo čuli. Da, od možda. Od prihoda, od prodatih karata, bit će neki ljudi zaposleni, vidite, platit će se ove takse, komunalni i tako dalje, bit će tu nekog priliva. To mogu slobodno napravim paralelu kao sa Rio Tintom. Mi ćemo dobijati neku nagradu, pričamo o Rio Tintu, od 7 do 10 miliona evra za taj njihov eksploataciju ruda, a u suštini za samo poljoprivredno gazdinstvo koje bi moglo tu da se eksploatiše bi bila zarada 80 miliona evra. E tako i Aqua Park. Znači, postojeće je neka minimalna zarada, ali mislim da su ovo kapitalne investicije za sve ove godine su mogli da urade bar jednu od tih stvari. A evo, ja se nadam da kada bude došlo vreme za lokalne izbore, svih ovih 5 stvari treba da se uradi u prvoj godini. Da, evo, to malo bilo je prostora da se bavimo Aqua Parkom, iako nam to nije tema, ali zasluže ja definitivno posebnu emisiju Aqua Park i to sa predstavnicima vlasti, ako je moguće. Milane, šta ti očekuješ u subotu? Očekuješ da će opet da se desi ono neko čudno sklanjanje policije koje je bilo u Šapcu?
Očekuješ da će možda druga strana, koja u Šapcu su to bili naprednjaci, tada u žurbi, sada ne žure nikud, možda će oni organizovati nešto. Kakve su tvoje predviđanja? Pa, nezahvalno je prognozirati šta će se desiti u subotu. Ja se nadam da neće biti nikakvih nemilih scena, niti treba da ih bude. Izraziti protest, biti za jednu opciju ili za drugu, ne treba da bude razlog za sukobe građana. Očekujem da taj protest se onako zapati u Nišu. Očekujem da se takođe taj protest se neće smiriti baš tako lako. Danas je bilo jedno istraživanje javnog mnjenja, javno saopšteno, gde je rečeno da 15% ovih koji su za vlast podržava te proteste. A nekih 65-80% onih koji su za opoziciju. Nije to baš tako jednostavno ta ekološka tema koja jednostavno ta ekološka tema nije uvezana, nego je autentično naša ovde. Od Stare planine preko Bora do Zrenjanina, sada je Makiš u Beogradu došao vodoizvorište na red i Loznica i Rudnik. Ta tema, ljudi osjećaju da im neko oduzima i vazduh i vodu i zemlju. I nisam siguran da će se tako lako zaustaviti. I nisam siguran da neće napraviti problem predsjedniku države pred sledeće izbore. Da. Tako da možda i on pređe na stranu naroda. Ali kako vidiš ti njegovu reakciju po pitanju svega što se dešavalo? Pa dobro, ono što... on je juče ono obraćanje, on je naravno po starom dobrom običaju sve svalio na prethodnu vlast od pre 10 godina. To vam onako... Deluje da je krenuo u ponovno spinovanje, čak i da je tako, ok, neka on to povuče i onda će on ispasti dobro. Da, ali mislim na ono što se konkretno dešavalo u Šapcu. Kako ocenjuješ tu reakciju predsjednika? Mislim da se priklonio onoj strani koja se opet videla u tabloidima, a to je da su neki ljudi zabranjivali drugim ljudima da se kreću, pa je to sad sve legitimno. To je zato što predsjednik uređuje tabloide. A onda je... To si ti rekao. Onda je obrnuto. Da. Pa predsjednik je rekao da su oni išli na posao, a da su ovi imali gumene čekiće. Mislim, kakve god imao podatke, ja to nisam znao. Nisam ni čuo da postoje gumeni čekiće, evo sad, pre nekoliko dana sam... Za šta? Za behaton. Za popučanje behaton. Za behaton? Da. Dobro, to je nova informacija, svaki dan saznam nešto novo. Šta je on rekao tu, da oni nisu... Da je čovjek vozio bager 2-3 na sat, da. Tako je, ali nije mogao brže, a žurio je na posao. Dobro, ali taj čovjek je direktor jednog javnog preduzeća u Šapcu i iz... vrha Srpske napredne stranke. Ti koji su... ti koji su došli sa tim gumenim čekićima su došli nekim službenim automobilima. Jeste. Baš se slučajno tu stvorili. Mislim, reč je o, kako su govorili u Šapcu, da je u pitanju podmladak nekog od kriminalnih ljudi koji su se sad nešto tu dokazuju. Ja se nadam da toga neće biti u Nišu, svašta se priča. Da. Ima različitih informacija. Možda su ljudi u paranoji, možda preteruju, saznaćemo u subotu, odnosno nadam se da nećemo. Da. Ja se nadam da će jednostavno oni koji treba da budu čuvari države to i raditi, a ne da budu čuvari vlasti. Jasno. Miloše, ide zima, idu praznici, hoće li to uticati na... masovnost, na održavanje protesta uopšte? Znamo da je to period koji nije baš ovako voljen kod građana da napušti svoje domove i šetaju, traže neku svoja prava i pravdu. Odgovorit ću na to samo ako bi se ja vratio na kratko samo na Aqua Park. Inače, saglasan sam sa Đorđem kompletno oko cele te problematike. Ja sam pobornik ideje da država i recimo možemo pričati na nivou grada, ne treba da se bavi gomilom stvari, nego treba da radi ograničen set stvari, ali da ih radi izuzetno dobro. Dakle, država može da se bavi recimo bezbednošću, policijom, socijalom i tako dalje i da bude fokusirana na to. Naša država se bavi
i stanogradnjom i ima neka gomila nekih preduzeća i tako dalje. I sad evo imamo situaciju za Niš da Novak Đoković je rešio da napravi od one mesne zajednice vrtić, što je sjajna ideja na bulevaru, a grad se bavi akvaparkom. Meni je to, mislim, zar ne bi trebalo grad da se bavi tim vrtićem i da bude fokus na tome i da bude fokus na nekim ulicama koje se raspadaju tipa Zecka, mislim, jedne možeš da prođeš ljudskim kolima, a oni se bave akvaparkom. Dakle, ajde malo da smanjimo opseg delovanja i da se ne bavimo tim nekim stvarima sa strane koje nisu baš toliko bitne i da se fokusiramo na ovo što je bitno. A što se tiče tih protesta i odnosno vremena koje dolazi, ne znam šta će da se desi. Mislim da mnogo je nezakonno praviti bilo kakve procene. Ne znam, najbolje što mogu da kažem, vidjet ćemo. Ono što mene brine, evo sad da sam slušao Milana, kad sad komentarišemo šta sve radi naš predsjednik, mene brine ta, ja vidim da oni imaju odgovor na svaki oblik opozicionog delovanja, oni imaju svoj odgovor. Mene to zabrinjava. Jel hoćete mirno da protestujete? Nema problema, pustit ćemo vas. Evo, protestujte. On to zna da kaže, predsjednik. Protestujte, nećemo ništa da vas diramo. I prođe mjesec dana i stvarno svi protestuju i ljudi su more. Jel hoćete da budete agresivni? Jel hoćete da budete da blokirate? Nema problema, ubacit ćemo naše ljude da i oni sa vama to rade, pa će sutra da izađe informeri da kaže kako su opozicionari rušili skupštinu. Oni bukvalno imaju odgovor na sve. Jel hoćete da blokirate gazelu? Nema problema, imamo takozvanu lila revoluciju, se tako zove. Tako su, spremile su se žene da farbaju, najave, tako? Da nose farbu, da farbaju automobile koje blokiraju saobraćaj. Mene brine što oni na sve imaju odgovor. I onda, kada meni neko dođe da objašnjava ili da objašnjava, ne znam, nekom, da objašnjava kako treba se organizuje protest. I kada krene da objašnjava, kaže, mora baš ovako, a nikako onako. I kada je taj neko 100% ubeđen da je to baš način. E ja baš sumnjam u takve ljude, jer mene brine što nema ovdje idealnog odgovora, nema idealnog pristupa, jer oni bukvalno imaju način, znači imaju odgovor za sve i da relativizuju, imaju i svoje medije, imaju i batinaše ako treba, za sve imaju odgovor. Jest. I zato je izuzetno nezgodno u to delovati i biti opozicionar u ovo vreme. I opet se malo se naslanjam na njegovu priču. Ja moram da kažem da zamolim građane da imaju razumevanja za sve ove ljude koji su i u partijama, u opozicionim, koji za nula dinara, znači bez ikakvog tu, imaju samo sopstvenu neku motivaciju, koji tu nešto pokušavaju i bore se i troše neko svoje vreme i sastanče tamo i pokušavaju nešto da izguraju. Mislim, to je ogromna energija nekih ljudi koji samo, znači samo iz nekog ubeđenja idu u to i zato ja kad vidim neki protest koji neko drugi organizuje, pa vidim možda neke greške, pa mi se nešto ne dopadne. Neću da kritikujem na prvu, neću odmah da crnim, nego ću ovim to da podržim i uvijek ću prvo da pomislim da imam razumevanja za te ljude koji su potrošili tu energiju i koji se bore, a ista ta priča oko razumevanja treba se prenese i kad dođu izbori i kad se ove udruže, pa ne sviđa mi se ovaj, ne sviđa mi se one, ja ću ipak da glasam za neku iz opozicije. I kad te neko pita zašto, pa evo, zato vidi se dok smo stigli bez opozicije i bez drugačijeg političkog mišljenja. I sad i falična, i ne valja, i ovi se svađaju, i ne sviđa mi se ovaj, ali ipak sam spreman da podržim to i treba ljudi da podrže. Đorđe, jedno političko pitanje, pošto sve ovo što sad Miloš priča, negde smo već imali situacije po regionu, pre svega u Crnoj Gori. I protesti u Crnoj Gori prošle godine su tako nešto krenuli isto u neko vreme, možda malo preko leta više. Ali su istrajali i tokom zime i tokom praznika i po snegu, znamo, svi smo gledali i snimke i fotografije iz tog perioda. Na kraju, kad su se desili izbori, desila se i promjena. Ima li nade za tako nečim i ovdje? Dobro, oni su bili na 30. godišnjici vlasti, možda za jedno 20 sad, godina. Đorđe je neko ko je rešio da širi optimizam. Da. Ako, sad sam baš to hteo da kažem. Ja razumem oba ugla gledanja i razumem i komentare na predsjedniku računa, ali opet je sve do nas. Mislim, činjenica je da je Miloš ušao u te cipele pa je video kako izgledaju te stvari. Nažalost, ne može svaki građanin Niša da uđe u te cipele pa da vidi koliko je određena stvar kompleksna. Ali ajde da se potrudimo da pre svega vidimo ko to predstavlja, ko su ti ljudi u opoziciji. Znači, pre svega mislim da ima jako dobre energije, a i opet da kažem dobrih ljudi. I to često uvek mi ti teki stari ljudi kažu kao, pa dobro da, vi ste sad super, sad su vam tu super ljudi, ali onda kad dođete u poziciju vlasti, onda vam tu uđu svi svakakvi i onda se tu promeni ta energija. To ja kažem moguće, ali eto sa tim iskustvom ću vjerojatno razmišljati o tome kad dođe vreme. Mi trenutno imamo jako dobru ekipu ljudi i u Narodnoj stranci, ja vjerujem i u opoziciji. Mislim, mi sarađujemo jako dobro i sa DS-om i sa SSP-om, pa čak i sa određenom strankom Zelenovića, ne znam kako se tačno zove, ali u svakom slučaju
Mi zaista se trudimo da, da budemo ovaj, zajedno u ovoj situaciji. Da na neki način, ako možemo, pomognemo ovaj, građanima da nešto shvate ili da neku temu otkriju i tako dalje. Tako da, zaista bih voleo da, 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 da tu temu imamo, imamo i da kažem, osjećaj da se tako nešto pozitivno stvara. Tako da ide jedan korak po korak. A što se tiče protesta u Crnoj Gori, ja. Mislim, imajte u vidu da i ja imam utisak da je ovaj, da kažem, koncept Rio Tinta, odnosno ova dva zakona, ovaj, a konkretno zakon o eksproprijaciji, nešto što je za, za Đukanovića bio zakon o veroispovesti. Mm-hmm. Mislim, došao je, iako je Đukanović bio baš u jednoj pat poziciji, jer je na kraju krajeva i crkva stala na stranu građana, ovaj, Vučić ima tu mogućnost da to odloži. Ali je činjenica da to ovaj, ne želi da uradi da, da ne bi pokazao slabost. Mm-hmm. I sada dolazimo u tu jednu situaciju kako se bude pooštravala ako on bude dizao tenziju, da će on reći to mora tako, a onda će se desiti ti protesti ovaj, i bit će što, sve masovniji i sve veći. I opet da naglasim, znači kakva crna lila revolucija, kakvi crni čekići, ljudi, mislim, u Niš, Niš nije izašao prošle nedelje. Svi će gledati u Niš. Jeste, u 40 gradova će biti protesti. Ali ja imam neki utisak, možda subjektivan, da će svi gledati u Niš. Da li će se u Nišu pojaviti ovaj, određeni broj ljudi koji će biti respektabilan. Znači, jednostavno, žele ljudi da vide tu energiju svuda, a opet da kažem, Niš, od Niša se očekuje da, ali energija. Kako, kako reagovati? Ja, ja zaista bih želeo da tako bude, da to bude zaista jedan građanski protest, da kažemo, miran protest, bez ikakvih sukoba sa onima koji drugačije misle ili onima koji su blokirani u saobraćaju, kako god sa policijom posebno. Ali šta ako se desi situacija da se policija prosto skloni i da dođu neka grupa ljudi koja eto je tako ima neko hladno oružje, da tako kažemo, i krene na, na ljude? Pa, šta raditi tada? Ja mislim da je to previše hipotetička situacija koja u ovoj situaciji odvraća ljude da dođu na taj protest. Mm-hmm. Opet naglašavam, ja ću doći s porodicom. To je dva popodne. Nedelja, ovaj, subota, izvinjavam se. Subota, dva popodne. Mislim, dan je. Jednostavno želim da se prošetam, ne znam gde će biti ruta, ali biću tu. I mislim da svi treba da dođu. A iskreno da vam kažem, oni ne mogu sada da, da skupe ne znam koji broj ljudi. 30 ljudi ne može da naudi određenoj masi. Tako da, samo treba biti miran, treba doći i na neki način pokazati ovaj, svoje nezadovoljstvo, a vidjet ćemo šta će biti onda neki dalji korac. Iskreno, ja ne znam koji je plan protesta, svakako ću doći ispred opštine, odnosno trg ispred opštine, pa ćemo vidjeti, ali je činjenica da jednostavno moramo da pokažemo da smo tu. Da. Dva najveća protesta koje ja pamtim u zadnjih 5 godina bila su protest za aerodrom i protest prošle godine za ono zaključavanje 7-8. jula, kad je bio. Protest za aerodrom, kao što se sećate, vodio je Miloš Bošković i NKD. I Medija centar, da, koji je član NKD. I ovaj udruženje slobodnih stanara. Da. Postavilo se neko pitanje ovako nezvanično zašto tu NKD nije, pošto su tražili organizatora, pa kao ko sad treba da bude organizator. Organizator ovog protesta jeste Kreni promeni. Organizator protesta, mislim, protesti su na 5 mjeseci do izbora. Mm-hmm. Prirodno je da taj protest takođe organizuju, pomažu i vode opozicione stranke. Ovo je političko pitanje. Tako da ne vidim tu prostor za neku takođe gadljivost na politiku. Mm-hmm. Mislim da je to jedna zamka koja i dalje živi sve ove godine, da se ljudi ne bi bavili politikom, odnosno da bi bili potpuno van toga umrtvljeni, a da se onaj ko se bavi politikom ima apsolutnu vlast i nastavlja da ima apsolutnu vlast. Treba se baviti politikom. Kad se boriš za čist vazduh, i to je politika. Da li kroz stranke, da li ovo, ali politika nije nešto loše. Politika je borba za javni interes. Tako da, na tom protestu i nadalje, naravno da je mesto i političkim strankama. Naravno da je mesto i drugim organizacijama. Moja organizacija, ja lično, se izričito principijalno branimo pravo na protest ljudi i pravo na građansku neposlušnost. Ja, kad ovako razgovaramo sada, mislim da su Nišlije
dovoljno normalne da se, da ne dođe do incidenata u subotu i da se da ne šalju jednu ružnu sliku u celu Srbiju. A ako neko planira drugačije, pa narod će se sigurno braniti. Da, da, ti se čini da su ovo možda ključni dani i za taj građanski sektor. Mislim da se sad zapravo vidi donekle i prava svrha njihovog postojanja u smislu podrške građanskoj ideji u tom nekom i protestnom smislu, ali eto, nude se i pravnici, advokati, raznorazni saveti, to, eto, pa Kreni promenije kao neka građanska opcija, građanska organizacija pokrenula celu priču na kraju krajeva. Da, Kreni promenije jeste jedna netipična organizacija, ali je tako krenula. Ćuta je tu sa njima koji je sada ušao u politiku. Jest, sa tako Zelenovićem, da. Tako je, tako da tu se te dve stvari, kod njih su se tu izmešale, nije to ništa loše. A sam građanski sektor je tu da bude na strani građana i da podrži osnovne principe prava, da pomogne ljudima i pomoći kad, ne znam, sutra bude za različite stvari. Jednostavno, mislim da to se ne dovodi u pitanje. Jasno. Miloše, ko je krajnji cilj protesta? Šta su krajnji zahtevi da se povuku dva sporna zakona? To bi možda moglo da bude neki međukorak. Idealno da ova vlast malo odmori, da napravi pauzu i da pusti neke druge za promjenu malo da upravljaju ovom zemljom. Ja mislim da oni na šta se namerače da urade, pričamo o vlasti, oni će to da izguraju do kraja, kao što je Milan rekao u nekom trenutku, oni ne vole nikako da pokazuju bilo kakav znak slabosti. I možda to sad neće da prođe, ali će da prođe nekad kasnije. I otprilike isto kao možda i za aerodrom. Eto, mislim, aerodrom je bio državni projekat. U smislu, oni su imali neku kombinaciju sa Vansijem i u toj kombinaciji je moralo da se nešto desi sa aerodromom u Nišu i to je moralo da se dogodi. Na ovaj ili onaj način. Možda u nekoj noćnoj sednici skupštine nešto, to bi se desilo. Tako da, mene isto živo interesuje kako će ovo da se završi. I da li će oni to uspjeti da izguraju, ali nekako ne vidim kako ne bi. Dakle, oni će ili da izguraju, ili ćemo možda mi njih da izguramo sa vlasti. Ali baš da oni odustanu i da kažu, dobro, evo, odustali smo kompletno od toga i nećemo to, nekako ne vidim to kao ishod. Imali smo pre 2-3 mjeseca imali smo situaciju s onim zakonom o policiji, što je Vulin predložio, pa je on sad povučen i to se zaboravilo. Ja recimo smatram da je to tako povučeno, da su oni tu stuknuli uslovno rečeno, zato što, ajde, prvo to je pošlo od Vulina, pa to nije baš SNS, to je pod jedan, i pod dva, to im baš možda nije toliko bilo bitno sad da moraju to da izguraju. Inače, zakon je izuzetno problematičan, čisto da kažem građanima, izuzetno problematičan na mnogo nivoa, ali ovo izgleda jako bitno. Da. Dakle, ovo je bitnija priča i ovo mora da se desi i sad ćemo da vidimo, možda će on opet da, naš predsjednik, da nešto spinuje, pa neće on da potpiše, pa će on sad to da vrati skupštini i tako dalje, pa će on možda sačeka da prođu izbori, pa će da proba opet. I završim samo da kažem oko što se tiče procedure te oko potpisivanja. Dakle, kad god se neki zakon usvoji u skupštini, već smo čuli, predsjednik treba da ga potpiše i da kažem uslovno rečeno overi. Može da ga ne potpiše kada se vraća u skupštinu, ali ako se onda ponovo usvoji u skupštini, onda više predsjednik ne mora da nema on više mogućnost da to zaustavi. Da. Znači, drugi put već to prolazi bez njega. Da. Vrlo je zanimljivo da u cijeloj ovoj priči oko tih zakona nismo čuli glas predlagača. Ministarstvo ja nisam čuo da se oglasilo po pitanju možda svih primedbi na ono što su predložili u tim zakonima. Možda zato što nismo gledali dovoljno skupštinu, a skupštinu ne gledamo jer imamo utisak da tamo ništa za nas nema. Ja verujem da je tamo došla Zorana Mihajlović i da ona sve lepo objasnila. Ali zašto ja to da gledam kao običan građanin kada samo čujem hvalospeve za taj zakon? Mene lično kao obično građanje, ja bih hteo da čujem jednu i drugu stranu, pa sad možda oni stvarno su u pravu i možda ga izglasuju i možda zaista to sve ima smisla. Ali ajde da malo izvagamo, malo da čujemo i dobro i loše, pa da vidimo šta i kako. Mislim, kada bismo imali opoziciju i kada bi ovo bila normalna zemlja, i ako bismo imali ovoliko ozbiljan zakon u pitanju, i recimo da smo normalna zemlja, tako, dakle imamo većinu, ta većina bi pomislila, čekaj bre, ako je ovo toliko ozbiljno debate, ako smo toliko podeljeni oko ovog zakona, ipak bi valjao neki kompromis pa da napravimo. Pa ajde možda neki amandman da ubacimo iz opozicije, pa da opozicija bude zadovoljna i da onda većina građana kaže, ok, nije idealno, nikom se ne sviđa, ali napravili smo neki kompromis. Oni hoće da izguraju po svaku cenu svoje. Advokatska komora je poslala primedbe zašto taj zakon ne valja o eksproprijaciji.
trebalo bi, ne znam, verovati advokatskoj komori Srbije, ako neko zna, onda znaju oni. Da. Da. Samo bih pozvao, pošto ćemo još 5 do 10 minuta razgovarati, ako građani imaju neko pitanje, slobodno neka šalju. Ovaj, još imamo kratko vreme da popričamo i da odgovorimo eventualno na vaša pitanja. Đorđe, rekao si da predsjednik ne želi da pokaže slabost. Je li to generalno ili u ovom trenutku pre izbora? Jer kad pričamo o lošim zakonima koji su predlagani, bilo je povlačenja, Miloš je pomenuo zakon o policiji, ja znam da su dosta uspevala ova udruženja koje se bave pravosuđem, sudije i tužioci, više puta da vraćaju sve te predloge amandmana koji će sada biti na referendumu na kraju, da. Posle svih tih izmjena, to je godinama trajalo, medijska strategija je vraćena čak iz Brisela, ovaj... A zašto se sada toliko inatimo ili vlast se inati oko ova dva zakona? Pa dobro, tu verovatno zavisi od toga kome je obećano. Mm-hmm. Mislim, ja sam evo kao neko ko je proevropski orijentisan, bio jako razočaran nakon što su eto ti europarlamentarci ili predstavnici dolazili u Srbiju i trebali da izbalansiraju neku vrstu političkog uticaja kroz medije. Mislim, sve ovo što Miloš priča je veliki problem, ali je činjenica da mi nemamo, da kažem, kroz nacionalne frekvencije slobodu da čujemo tu vrstu različitih stavova. Imamo jedno kreiranje medijske stvarnosti i kroz tu medijsku stvarnost ne postoje oni koji nešto negativno pričaju niti o zakonu, niti o SNS-u, niti o bilo čemu što radi ta organizacija. I što se tiče, naravno, parlamenta, cilj je da se tu izgubi uticaj i da jednostavno ti ljudi budu diskreditovani kako bi svi gledali u njega. Što se tiče Rio Tinta, ja koliko shvatam, ti europarlamentarci su na neki način i došli i u suštini otišli bez ikakvog rezultata iz razloga što su od nekog dobili signal da će on realizovati taj projekat koji zove Rio Tinto. Zato što je to nekome dalo u Nemačkoj ili gdje god već neophodno da taj projekat prođe. Mm-hmm. Tako da li je sad toliki značaj tog projekta, činjenica da mi imamo situaciju da je taj projekat neophodan da prođe. I sad moram da priznam, meni je, iako sam u jednom momentu bio razočaran što je to tako završeno i što je to, na kraju krajeva smo prepušteni sami sebi, u isto vrijeme mi je i drago. Mislim, evo, mi moramo da budemo svjesni. Od tog momenta pa nadalje, mi smo sami prepušteni sebi. I sad, ja smatram da ne postoji ništa časnije nego biti slobodan čovjek u ovom gradu i ovoj zemlji, a u isto vrijeme ne postoji veći trenutak nego, kroz našu istoriju nego da se bavite opozicijom i da budete član opozicijne političke partije nego što je to danas. Kada su realno sva prava na neki način smanjena, kada je na neki način veliki nivo diktature u vlasti i tako dalje. Znači, u ovom momentu treba biti ponosan na činjenicu da postoji neko ko želi da se bori. I to što se desilo u prošlu subotu i što će vjerojatno da se desi u ove subote, ta energija u stvari treba da da nadu da nije baš sve tako crno i da jednostavno, bez obzira što eto, ti europarlamentarci nisu shvatili da postoji druga strana priče, mi moramo da to pokažemo i da na neki način tako skrenemo pažnju na sebe. Da. Evo, Milane, otvorio malo Đorđe to pitanje izbora koji su negde tu pred vratima, što se kaže, na pragu. Ti si govorio više puta o nekim istraživanjima, analizama javnog mnjenja večeras. Imaš li neka istraživanja po pitanju rezultata izbora, popularnosti stranaka? Na kraju krajeva NKD je zagovarao izmenu izbornog sistema generalno, to se nije desilo, opet to nije ni bila tema sa europarlamentarcima. Da, to nije ušlo u tu vrstu pregovora, iako ja sam siguran da ta tema odgovara i vlasti i opoziciji. Promjena izbornog sistema, odnosno glasanje za ime i prezime, donelo bi Srpskoj naprednoj stranci rješavanje unutrašnjih konflikata, a i opoziciji bi donelo da izađu imenom i prezimenom protiv drugog kandidata iz Srpske napredne stranke, a ne da se bore protiv Aleksandra Vučića od mesne zajednice do predsjednika Republike. Kada budete glasali za svog komšiju, za sugrađanina imenom i prezimenom, onda možete ga pozoviti na odgovornost da radi za javni interes, a ne u interesu nekih kompanija ili ko zna koga. Videli ste, u Loznici su otkazali sednicu Skupštine grada oko tog zemljišta na oproban način, kao što je u Nišu otkazivana sednica za aerodrom 3 mjeseca.
Danas su bili, Demostat je danas imao neka istraživanja, nemam neka, odnosno imam, ali nisu baš optimistična, Đorđe je tražio optimizam. Da. Mislim da, kao što sam rekao, izbori donose nekih smirivanje konflikata i rešavanje konflikata u društvu. Bilo bi dobro da postoji jaka opozicija u parlamentu. Bilo bi dobro da konačno imamo drugi krug predsjedničkih izbora kao jedno demokratsko izjašnjavanje, odnosno kao korak ka vraćanju pluralizma u ovo društvo. Sad za ostalo, to je, tek je decembar, ide izborna kampanja, te pozicije koje imaju partije verovatno će biti menjane do aprila. Jasno. Mislim da bi uspeli da smanjimo političku polarizaciju i da shvatimo da smo svi jedan narod, a bez obzira na člansku kartu ili nemanje članske karte. Samo da se nadovežem na istraživanje. Mislim, ja sam video to istraživanje Demostata, tu je odmah rečeno da je 55% za SPS i SNS. I zato on misli, zato kaže da nisu optimistični. Za parlamentarne izbore. Da, Beograd je malo drugačiji. Ali da se razumemo, to što znači da je 55%, to je sa SPS-om i to je u ovoj situaciji kada imaju ovakvu kontrolu. Da. Ja se iskreno nadam da prvo u promenjenim nekim okolnostima pred izbore može da dođe do drugačijih rezultata i drugačijih njihovog rezultata. Kako misliš da će biti promenjene okolnosti? Pa ja se nadam da će prvo tema politike da se digne na neki viši nivo, da će građani početi malo više da brate pažnju i da ćemo jednostavno konstatovati da neće biti bojkota i onda će ljudi da izaberu svoju opciju. S druge strane, da se razumemo, ti si bio malo pre rekao kao i da se desi slobodni izbor i da se dese neke okolnosti i on bi vjerojatno dobio izbore. Ja nisam siguran. Naročito nisam siguran u Nišu. Znači ja ovde se krećem među ljudima različitih profila i iskreno vam kažem, ja jako malo ljudi znam koji su ranije glasali za SNS, koji će opet glasati za SNS. Ali kontrola medija koju oni imaju je u stvari njihov jedini način da opstanu na vlasti. I to naravno opet je posledica nekog kršenja nekih zakona i na neki način tog sistema koji su oni uveli. Bez toga, bez te kontrole medija koju će sigurno zadržati bar za ove izbore, oni ne bi realno mogli da dobiju vlast. Jer bi se onda obelodanjale mnoge stvari, kao što je Krušik, kao što je Jovanjica. I jednostavno ljudi bi shvatili da to i nisu baš toliko dobri momci koliko se predstavljaju kada imaju svoju kameru i pričaju šta god žele. Tako da imam u tom smislu rezervu da je moguće svašta da se desi do izbora, a da je neophodno da ljudi pre svega se zainteresuju za politiku i da odaberu svoju opciju, to je više nego neophodno. I smatram da je Niš jedan jako bitan grad koji je pokazao u vreme bojkota da imaju svoj stav po tom pitanju i da može da postigne ogroman rezultat i na ovim izborima, a na sljedećim lokalnim mislim da to može da bude još mnogo, mnogo bolje. Uslovi su svakako neravnopravni i svaki rezultat opozicije je vredan pažnje. Da su uslovi ravnopravni pa da ta utakmica bude poštena, bilo bi drugačije. Ja negde mislim da su ključni izbori u stvari predsjednički izbori 2027. kada Vučić neće imati pravo kandidature, ili će biti referendum gde će on kao Erdogan produžiti svoju vladavinu na bezgraničan broj mandata. Ili će dobiti, ali to je moje totalno, mislim, to je verovatno pesimistično. Da. Za mene je optimistično. Ali teo bih na kraju da kažem da je pitanje vazduha, vode i zemlje esencijalno patriotsko pitanje i da tu ne bi smelo da bude podela. I još jednom ću ponoviti da građani i po Deklaraciji Ujedinjenih nacija o ljudskim pravima, a i po Njegošu, imaju pravo na građansku neposlušnost i na otpor tiraniji. Dobro. Pošto smo probili termin, naravno, dobili smo jedno pitanje. Toliko o zainteresovanosti građana. A i to je pitanje koje kaže: ne vidim ovde one koji su najviše jurili oko skorašnjih protesta na jugu Srbije. Ko odlučuje ko je opozicija? To nam je poslao čitalac na Facebook strani Južnih vesti. Ne znam na kog misli čitalac, ko je jurio oko najviše oko protesta, možda na Dveri.
Možda su oni bili dosta aktuelni. Možda, mislim, ne znam na koga se misli. Da. Kreni promeni je, koliko znam, nemaju predstavnike u Nišu, tako da ko je sad tu organizator. Da. Mislim da ne bi trebalo da se sad vodi oko toga. Ne, on je pitao ko je ovde, ko odlučuje koja je opozicija. Građani. Da. Građani na izborima odlučuju koja je opozicija. Jasno. Da, ali svakako je institucionalno jedini način da se definišete ovaj politička stranka. Mislim, da se razumemo jednu stvar, ja mogu sada da ne budem član stranke i da budem građanin i verovatno bi ispalo da imam više prava na tom protestu nego kao neki politički predstavnik. To je malo paradoksalno. A moj ulazak u politiku i u ovoj situaciji je bio nešto što je prirodno. Mislim, ja to tako gledam. Mislim da je neophodno da u nekoj institucionalnoj atmosferi vi pokažete da li ste za nešto sposobni, da li niste, da neko ko je ozbiljan, opet da kažem, na neko više nivou politike, to na neki način i da kao potvrdu. Ja sam zaista slučajno, da kažem, došao do situacije da vodim gradski odbor Narodne stranke u Nišu. Meni je bio cilj da učestvujem, da pomognem. Prirodno se desila ta situacija. S druge strane, baš iz tog razloga smo i proširili tu mogućnost na tu novu generaciju koju imamo kao opciju. Ali Narodna stranka je jedna od najozbiljnijih i relevantnijih organizacija ovde na političkoj sceni i najdemokratičnijih. U Nišu, samo da jednu rečenicu, u Nišu smo mi tražili potpunu nezavisnost. Znači, to što se tiče izbornog sistema, kada bude došlo do direktnog biranja možda nekada za gradonačelnika, to je već na neki način planu i programu Narodne stranke, opet da kažem, na centralnom nivou. I to je nešto što je prirodno da i mi tražimo. Da jednostavno, ako želimo da se borimo za jak grad, za tri puta veći da budžet... Da se borite unutar stranke. Da se borimo pre svega institucionalno kroz stranku, pa kada bude stranka došla na vlast, da mi pokažemo... Dobro, vidjet ćemo kad dođu lokalni izbori kako će to sve kod vas da izgleda. Ne znam da li baš čitalac mislio sad konkretno na tebe ili na Narodnu stranku. Mislim da je pitanje bilo generalno da možda mu neko nedostaje. Svi mogu da budu opozicionari, da. Ja bih teo samo da iskoristim priliku da dodam ovo što je... Milan rekao sada oko skupljanja i ekologije i tako dalje, možda smo 2000, znači za 5. oktobar smo se ujedinili oko Pesnice, oko Otpora, odnosno ujedinili smo se protiv, recimo, Miloševića. Sad možda kažemo da se ujedinjamo protiv Vučića, a možemo i da kažemo da se ujedinjujemo upravo oko ekologije, upravo zato što, kao što je Milan rekao, dakle, to ne bi trebalo bude tačka sporenja. Desni, levi, liberalni, konzervativni, mislim da bi trebalo da se svi složimo da ako volimo ovu zemlju, da ta ljubav mora da se manifestuje i kroz tu ekologiju i kroz taj ekološki, zeleni i ovakav onakav patriotizam. I to može da bude dobra šansa, da završim u pozitivnom tonu. Ne. To može da bude dobra tačka okupljanja za sve nas i da onda ove koji ne brinu o tome, da njih zbacimo i da probamo nešto da promenimo. Znači, nije Pesnica, može da bude List, na primjer, zeleni. Može da, pa šta fali Kanadi? Oni imaju na zastavi List. Miroljubiva, naravno, zemlja fina. Eto, pa dobro, da budemo kao Kanada, nije loše. Ne bi bilo loše. Hvala vam na gostovanju, hvala na razgovoru i mislim da smo onako baš lepo ispričali i o politici i o protestima. Hvala vama što ste bili uz nas i što ste pratili našu debatu. Ja sam gledao vremensku prognozu. U subotu kažu onako klasičan, pristojan, da kažemo, novembarski dan, negde oko 10 stepeni, neće biti kiše, pa eto, protesti u 14 sati, pa ko voli, neka prošeta. Hvala i vidimo se nekom drugom prilikom.